pitanje u sinoćnjih igri istine postavila je Milica Veselinović, a bilo je upućeno Miljani Kulić. Miljana, šta se izdešavalo sa Nenadom i da li si se pomirila sa Zolom? Čula sam da će ti imati razgovor. Šta imaš u planu što se tiče Zole? Nemam ništa u planu. Činjenica je da nisam normalna. Smatram da je mojim roditeljima i ljudima koji me podržavaju loše zbog ovoga što ja radim. Nenad i ja smo 3 mjeseca zajedno. Da sam znala da će do ovoga da dođe, nikada ne bih ušla sa Nenadom u reality. Ovo je zatvoren prostor koji me je poremetio i mnogo mi je loše. Nije mi lako, ne znam šta ću sama sa sobom. Upala sam u takvu depresiju. Razmišljam, razgovarat ću posle igre istine i sa Nenadom i sa Zolom, rekla Kulićeva. Da li Nenad zaslužuje da se muči toliko, upitala je Milica. Niko ne zaslužuje da bude povređen i da se muči ako to nije to, dodala je Kulićeva. Nenade, dozivali su za drugari Bebicu. Nenade, volela sam te, znaš da sam te iskreno volela. Ušla sam u reality, poremetila su se neke stvari. Nisi zaslužio da se ovo desi. Smatram da treba da ideš svojim putem, rekla mu je Miljana. Okej, odgovori je Nenad. Žalosno gleda ga i smeje mu se, dobacivali su sa drugari. To je iz nemoći, sva se tresem. Smejem se iz nemoći, to je to. Kada nije digao ruke posle razvoda, neće ni sada. Pričala sam suda sa njim. Ljudi budu godinama u braku, pa prevaziće sve, odgovorila je Kulićeva. Bebica je napustio belu kuću, a zatim se unesvestio, te su mu zadrugari pritrčali u pomoć.